Udruženje građana Aktiv žena pčelice iz Mola nedavno je uspešno realizovalo projekat pod nazivom Ugledaj se na žene Mola, koji je većim delom finansiran od strane Zavoda za ravnopravnost polova, ali i sobstvenim sredstvima. U sklopu projekta realizovane su kreativne radionice krojenja i šivenja, dekupaž tehnika, izrade mirisnih sapuna i sveća, pravljenja domaćih štrudli i starinskih kolača, štrikanja, vezanja i heklanja, pripreme svih vrsta zimnica, domaćih likera, unikatnih proizvoda od bundeve, odnosno izrade cvetova od satinskih traka i krep papira. Prema rečima Stanke Mihajlov, predsednica Aktiva žena pčelice, učesnice ovog skupa imale su i svoje izložbeno-prodajne štandove u okviru prostorija udruženja. Danas ovdje imamo i goste drugih udruženja, imamo iz Kumana, iz Iđoša, imamo iz Kikinde dva udruženja, imamo iz Renjanina, imamo iz Bečeja, iz Sente i iz Novog Miloševa. I svakog udruženja je došlo po dve, tri ženice. Ovdje su i naše devojke i momci, pošto naše udruženje, mi imamo i muškarce i žene, bez obzira što se zovemo Aktiv žena pčelice Mol. Počeli smo sa ženama, pa su nam se pridružili muškarci. Za sada imamo 35 aktivnih članova. Mi u našem udruženju ne naplaćujemo članarinu. Znači, dolaze tu da bi ili nešto učili ili da bi nas naučili ono što ne znamo. Bavimo se, svestrani smo, znači radimo, imamo ovde radionicu drvnu gde pravimo od medijapana i drveta svašta, šta ko dođe, ko dobije ideju. Imamo sledeću radionicu, sve po temama su poređene radionice, za vezenje, heklanje i štrikanje i rade žene i goblene. Zatim imamo radionicu gde pravimo domaće likere, isto domaćih rakija, što naši momci koji peku rakiju donesu i onda mi žene tu napravimo te domaće likere. Radimo mirisne sapune, mirisne sveće. Zatim imamo da pravimo razne vrste sitnih i slanih kolača i uglavnom se baziramo na tome da to budu oni starinski kolači što su naše bake pravile ili čak i prabake u zavisnosti koje ko godišta. Imamo, radimo dekopaž tehniku, znači radimo na sve vrste na staklu i na medijapanu. Radimo po temama kako dolaze u toku godine praznici, znači sad smo već polako krenuli da jedan deo uradimo, dolazi Vaskrs, pa radimo cvetove od krep papira i satinskih traka, pravimo i bidermajere, pravimo i za venčanja, tamo ste već snimili i videli puno stvari za rođendane, za razne proslave. Radimo i po narudžbi. Uglavnom ovo što vidite ovdje kako uradimo, imamo samo po jedno i to su unikati. Kada nekome poklanjamo, vršimo i prodaju svojih proizvoda, tako da ako neko želi da nešto kupi ili specijalno nešto da poruči, možemo da se dogovorimo. Imali smo sada i novogodišnji program, pa smo radili razne vrste venčića i kebana. Organizujemo razne vrste druženja i manifestacija, organizujemo razne vrste tribine. Nedavno ste bili kod nas u Molu i snimali ste tribinu koju je profesor dr. Pravulović Bunović držala, rano otkrivanje raka, dojke. Imamo tribine gde se je tema nasilje nad ženama i decom i starim licima, invalidima. Bavimo se humanitarnim radom, prikupljamo odeću, obuću, igračke i sve nešto što nekome ne treba, mi pronađemo posle kome to treba. Prema rečima Stanke Mihajlova, u udruženje su dobrodošli svi ljudi dobre volje. U okviru projekta Ugledaj se na žene Mola, Aktiv žena pčelice upriličio je i dodjelu zahvalnica prijateljima udruženja, kao i koktel sa raznovrsnim slano-slatkim đakonijama, koje su pripremili sami članovi udruženja za svoje goste i učesnike projekta.